20. januara biramo da li želimo izvesnu budućnost i stranputicu, da li hoćemo Evropu, Istok i Mediteran i ceo svet ili hoćemo izolaciju, da li hoćemo mir ili hoćemo sukobe, hoćemo Evropu, hoćemo otvaranje, hoćemo prosperitet, hoćemo bolje bolnice, hoćemo budućnost za našu decu, za mlade, za kulturu, hoćemo da iskorenimo korupciju, ali za to 20. januara, dragi prijatelji, 20. januara, neće to biti tako lako. I večeras želim da vam kažem da ovo nije unapred dobijena bitka. I zbog toga svi ovde večeras prisutni imate, kao i mi, veliku odgovornost. 20. januara izađite, 20. januara govorite sa vašom porodicom. Muškarci, ubedite taštu. Žene, ubedite vašeg sina. Nema izgovora, nema putovanja, nema one utakmice ili serije koja je važnija od onoga što je vaša budućnost i budućnost vaše porodice. 20. januara se odlučuje budućnost naše zemlje. 20. januara se odlučuje budućnost Pazara. 20. januara ćemo izabrati Borisa Tadića za predsednika. Svako dobro! Na tom referendumu se daje podrška onoj politici koju je Boris Tadić vodio 3,5 godine, za koja mu je donela jednu jedinu stvar koju jedan jedini političar ima u Srbiji, a to je da mu raste rejting dok je na vlasti. Boris Tadić će biti predsednik još najmanje 5 godina, a Srbija će u tih 5 godina napraviti odlučujuće korake ka Evropi, ka evropskom standardu, evropskim platama, evropskim bolnicama koje Tomica Milosavljević pravi ovde u Pazaru, evropskoj poljoprivredi koju pravi Slobodan Milosavljević, evropskom pravosuđu koju pravi Dušan Petrović. To je za nas Evropa, zato ćemo mi 20. januara pobediti. Ja vam garantujem, iskorenit ćemo organizovani kriminal. Iskorenit ćemo organizovani kriminal. I da bismo to mogli da uradimo, moramo da imamo mnogo bolje sudove i tužilaštva nego što je to danas i mi smo sposobni to da uradimo i to da učinimo. Ali, dragi moji prijatelji, da bismo... Da bismo mogli ovaj jednostavan plan, koga nije lako sprovesti, ali ga je lako shvatiti, da nastavimo da sprovodimo kao što to činimo od 2000. godine, moramo da završimo jedan veliki posao koji je tu pred nama za nekoliko dana. 20. januara, Evropska Srbija mora sebi da dokaže da je nepokolebljiva u odluci koju je donela 5. oktobra, da je jača od onog crnog što ima u njoj. Srbija će doneti odluku 20. januara da nastavi tamo kuda je krenula 2000. godine, da se nađemo u srcu Evrope, tamo gde nam je svima mesto. I zato 20. januara, dragi prijatelji, Boris Tadić, ponovo predsednik Srbije. Ali sad je sudbinski izbor za sve nas. Rekao sam iz dva razloga, i zbog naše lokalne muke, a još što je možda važnije, zbog toga da izaberemo predsednika u narednih 5 godina koji će Srbiju približiti Evropskoj uniji. Šta ako pobedi Tomislav Nikolić? Šta ako Borisu Tadiću zahvali 50.000 glasova da se to desi? Ko će biti onda kriv? Tako mi, bravo. Nikog ne možemo da krivimo više. Glasajte, ja vam kažem, možda ćemo mi jednog dana i sarađivati sa Čedomirom Jovanovićem. Ali sad je prilika da svi glasamo za Borisa Tadića. Jer nemamo pravo na grešku. Nemamo pravo da se kockamo. Ovo nije ruski rulet. Ovo nije kladionica iz keca u dvojku, iz dvojke u nulu i ne znam ti, plus 3 igramo.
Ljudi, ovo glasa se mozgom. Ovo su najvažniji izbori, verujte, i najneizvesniji izbori. I da to shvatite najozbiljnije moguće. I zato je važno da pobedi Boris Tadić. I šta je još važno? Ako pobedi Boris Tadić, ovo je kao utakmica, kao Liga šampiona. Sad igramo na gostujućem terenu, ako pobedimo, izbori lokalni 11. maja na domaćem terenu pred prepunom publikom, 5-0 pobeđujemo. Ovu godinu i ovogodišnji agrarni budžet najavit ću samo dve novine. Prva je da će po prvi put u istoriji Srbije svaka registrovana krava, najprostije da kažem, dobiti 70 evra iz budžeta Republike Srbije. I drugo što je vrlo važno, to je da ćemo po prvi put krenuti sa regresiranjem kamatnih stopa za kredite poljoprivredi i poljoprivrednicima. Kamatna stopa će biti 3% za dugoročne kredite, 5% za kratkoročne kredite i evo svima vama šansa da obnovite vaša domaćinstva, da kupite mehanizaciju koja vam nedostaje, da investirate u voćnjake, u stado. I da omogućite bolji život vama i vašoj porodici i vašem Pazaru i našem i vašem Sandžaku i našem i vašoj Srbiji. I na kraju, od pamtiveka ima jedno pravilo koje kaže da je treća sreća. Boris Tadić je broj 3 na izbornoj listi, neka bude Boris Tadić sreća za Srbiju, idemo zajedno do pobede. Hvala vam. I kada danas govorimo o tome da nas čekaju ponovo odsudni izbori. Odsudni izbori zbog toga što još uvek sa ovog širokog, jasno osvetljenog puta kaljuga je blizu i neko pokušava da nam ćorsoka koji je mračan i pun blata ponovo prikaže kao neki drugi put. Dobro ga znamo i znamo da prepoznamo gde je pravi smer. Želim vam sve najbolje za vaše porodice i za vas. Želim vam sreću i optimizam. Gospodin Boris Tadić biće ponovo predsednik Srbije.